Eto, život se definitivno nakon vanrednog stanja polako vraća, jel tako, u normalu, počinju opet da se organizuju brojne kulturno-zabavne manifestacije, kao što znamo maturanti će plesati na našem trgu, a lepe vesti stižu iz turističke organizacije grada Zrenjanina. A to je da nas očekuje jedno uzbudljivo leto u gradu, a kako drugačije s obzirom da, jel tako, većina nas, sudeći prema trenutnim podacima, neće imati baš priliku možda da leto negde i da napusti zemlju. A šta nas tu u Zrenjaninu očekuje ovog leta, ko će nam bolje reći nego direktor turističke organizacije grada Zrenjanina, gospodin Zoran Ljubotina. Zorane, dobrodošli u Vikendicu. Bolje vas našao, kod vas je zaista uvek prelepo ovdje, prijatno studiju. Hvala vam, ja znam da vi kad dolazite da imate neke lepe vesti za sve naše sugrađane. Pa da vam kažem, aj posle ovoga što nas je snašlo ova prethodna tri meseca, gde je stvarno turistička privreda trpela jako puno, nekako smo došli, što kažu, na zelenu granu, naravno prateći sve preporuke kriznog štaba i vlade Republike, ponašamo se tako u skladu s tim i želimo da izađemo iz ovoga što pre i naravno idu nam u prilog i mere relaksacije, ove koje su trenutno, tako da se vraćamo polako obavezama, nadamo se da ćemo moći da uradimo to što ću vam ispričati sve, zaista smo isplanirali za ovo leto, nadamo se da nas neće ništa sprečiti u tome. Da li vas brine sad što ova trenutna situacija, tu imamo opet i neka nova žarišta u Srbiji, da možda ne dođe opet do tako otkazivanja svega? Naravno, to još ću da kažem, jednostavno, nadamo se da to neće da se desi i da će nas poštediti toga i da ćemo moći da završimo ono što smo upravo započeli pre možda 15-20 dana kad smo konačno se ponovo, da kažem, startovali da radimo ono što nam je i zadatak. A startujete već od sutra, ali tako? Sa banatskom bajkom? Faktički da. Od sutra nam već kreće banatska bajka. To je četvrti put. Leto u gradskoj bašti. Ono što radi turistička organizacija grada, kulturni centar IPA Medija, mogu s ponosom da kažem da je to baš postala jedna dobra manifestacija, dobro posjećena manifestacija, dobro karakterisana manifestacija i krećemo sa 70 programa predviđenih, 10 nedelja, znači od 15. od sutra, 15. juni do 23. avgusta je planirano, s tim što, evo, mogu da kažem u kratkoj najavi, da nas čeka recimo ponedeljkom profesor Petrov sa mladim muzičkim nadama, utorkom su vinske večeri, sredom multimedijalni programi, četvrtkom dečiji programi, petkom vokalna soletkinja Milica Dosković, subotom beat band Gagić i prijatelji, nedeljom relaksacija uz sport, meditaciju, jogu i nešto slično, uglavnom nešto što je vezano za zdrav život. U svakom slučaju, da kažem, pozivam sve da dođu i da nam se pridruže u gradskoj bašti, jer kažem, ako sve bude kako treba, imat ćemo jedno uzbudljivo leto u jednoj lepoj sceni na kojoj su naši Zrenjaninci već navikli. E sad, i negde na banatsku bajku, tako kao takvu jesu navikli, međutim, po prvi put organizuje se manifestacija koja i nosi naziv simboličan leto, ali tako, u gradu. Tako je, ove godine smo pokušali da napravimo jednu saradnju sa svim gradskim ustanovama, sa gradom Zrenjaninom, naravno, kao pokroviteljem, da napravimo jedno leto u gradu koje će početi, opet kažem, ako sve bude kako treba, treba da krene već 19. ovog meseca sa pozorišnim predstavama u okviru letnje scene u našem pozorištu. Tu će biti i programi muzeja gradskog, dakle, zatim programi naše galerije, slikanje i akademski slikari, imat ćemo slikare i postavke na trgu, našem gradskom trgu. Zatim, tu su nam još književne večeri koje planiramo sa gradskom bibliotekom da uradimo. Vidjet ćemo još koncepcijski koji će to dani biti. A naravno, onda od polovine jula, kad se taj deo koji će biti interesantan za sve naše građane, za sve one koji dođu u Zrenjanin da posete, naravno, tu će biti i Korzo Fest i Banatske vredne ruke, nešto što je vezano opet za sam centar, za glavnu gradsku ulicu, gde mogu da najavim da će, kažem, svaki vikend od, da kažem, 15. jula do 15. avgusta, znači do pred maltene dana piva, imat ćemo
dobre afirmisane izvođače, bendove. Svake subote i ponekog petka, vidjet ćemo, kažem, opet od koncepcije programa. Naravno, tu će biti i dečje radionice, haos animatori, zaista za svakog, što se kaže, po nešto, i za one najmlađe, i za starije ljubitelje pozorišta, umetnosti, muzike, je li tako? Tako je, apsolutno, kulturno-umetnički program, kulturno-umetnička društva, da ne zaboravim da ćemo, da se otvara i kupališna sezona na Peskari. To koliko isto već sutra, je li tako? Tako je, tako je. Samo da nam se vreme još malo stabilizuje. Da nam se vreme stabilizuje, da nam se ne pokvari ono što najavljujemo, ali kažem, mnogi će Zrenjaninci, kao što ste rekli u najavi, ostati u Zrenjaninu ove godine, i ja zaista želim da ovdje u Zrenjaninu bude jedno vrelo leto, bar kad je u pitanju kultura, umetnost, zabava i nešto slično, ono što možemo mi da ponudimo. E sad, da li je sve to uvertira, ali tako, svoje manifestacije pred onu našu najveću, ali tako, Dane piva, i mnogo ljudi i mene sreće, ja to znam da radim i u medijima, i često me pitaju šta će biti s Danima piva, šta će biti s Danima piva. Prosto imam utisak da svima bi bilo žao da se manifestacija preskoči ove godine. Pa naravno, i mene pitaju, i to jeste pitanje svih pitanja, zato što je prosto ove godine treba da se desi 35. u neku ruku jubilarni dani piva. To je naš brend, to je brend grada Zrenjanina, po tome je Zrenjanin prepoznatljiv. Ja stalno kažem, mi smo od prošle godine na evropskoj mapi festivala tog tipa, što je vrlo retko i vrlo pohvalno. Mogu da kažem da mi nećemo prekinuti tradiciju ni ove godine. Dani piva će biti, organizovat ćemo ih, naravno, ako nam uslovi dozvole. Opet što ste rekli malo pre, ne želim da prejudiciram, ne želim da ništa kažem loše. Da, danas se ništa mnogo planirati ne može. Tako je, ali želimo da zadržimo tradiciju. Mi Dane piva spremamo godinu dana, to nije samo mesec za mesec ili dva meseca, tako da se oni planiraju, i ne znamo u kom će samo formatu biti, ali zna se da je to posljednja nedelja avgusta, da će biti sigurno pripremljen dobar program za sve one koji dođu u Zrenjanin, koji vole tu vrstu manifestacije, a mi smo prilagodili manifestaciju svim uzrastima. Zadnjih godina smo čak i obogatili taj program sa nekim programima kulture, tradicije, umetnosti, kongresa čak. Išli smo i dotle. O pivu i pivarstvu. Tako je. Tako da imamo puno sadržaja. Kažemo, još ne znamo koji će format biti, ali gledat ćemo sigurno i spremit ćemo se da to bude posljednja nedelja avgusta. A da li je tačno da će nam Čola zapevati ove godine? To ne mogu da vam potvrdim. Dobro, ništa. To ne mogu da vam potvrdim. I to ćemo vas još malo kad prođe vreme. Da, tako je najbolje. Hvala vam puno na ovom razgovoru, i hvala vam što prosto trudite se i želite da naši sugrađani imaju zaista ovo jedno lepo, uzbudljivo, kako ste sami rekli, tako vrelo leto u našem gradu. Hvala vama, zaista se nadam da ćemo uspeti da zadovoljimo sve ukuse i da sve one koji ostanu u gradu da imaju šta da vide i šta da dožive. Svako, naši gledalci bit će i pravovremeno informisani. Naravno. Kako to izgleda, tako, šta se mogu posjetiti, u kojim sadržajima uživati. Hvala još jednom. Hvala vam.